Dobrodošli u novu penal seriju. Bolje vas našli. Vi odmah subscribe. Red bi bio. A mi nastavljamo sa svetskim prvenstvom u fudbalu. Najvažnija tema trenutno. Može. Od Denkovića do Vladivostoka, je li tako? Na svim meridijanima. Na svim meridijanima. A danas vraćamo potapanje podmornice. Lep content. Samo odlučio sam malo da začinim. Imate 4 polja za Brazil koji ima najviše titula. To je najveći brod. Najveći broj. Ali ima 5, ali ajde. Dobro. Dobro, ima 5 titula, ali naš brod je 4. Nemoj da... Naš brod je 4. Tako je. Nećemo usitno crec. Oduzeli smo im onu kad je Pele imao 16 godina. Sa zelenim stolom. Sa zelenim stolom. Sljedeća je Nemačka. Lepo. Odabrao sam Nemačku pre Italije. Pošteno. Tako je. Onda imamo Argentinu, ali imamo i 3 maskote, one su na 3 odvojena polja. Ali kada nađete maskotu, dobijete jedan život. U smislu, ako promašite nekad odgovor, opet odgovarate. Može. Tako sam ja to smislio i kao i prošli put, ako pogodite jedan od brodova, nastavljate da pogađate, maksimum 3 za redom možete da potopite. Dobro si ti to smislio. Lepo je. Kako se lepo pripremio naš čubrus. Krećemo od Ogija. Guardiola i 10 plus golova i asistencija Leo Messi. Odlučio da potroši Mesija odmah, a? Dobro. Da vidim. Ali ne troši meni, ja mogu da koristim. Ne, samo sebi. Ništa. Pa promašaj. Prelazimo na Fiću. Fićo, kod tebe slična situacija, samo imaš ovo trenutno svetsko prvenstvo. Da, vidim. Da, ovo je 10 plus nastupa sa leve strane. Da, jasno. Kako ga je ovde on nešto odradio. Slično je. Da. Aj daj mi ove lake što su Juve i Bayern, Mandžukić. A dao gol u finalu svetskog prvenstva. A dao je gol u finalu svetskog prvenstva. Bayern, Juve, Mandžukić. Čekaj, taj od 3. Od 3. Otvorio je odmah... Mourinho i Juve... Pa daj mi Kristijana, ajde da ga potrošimo odmah. Odmah i 10 plus golova i asistencija odlazi u vodu, a? Odlazi, ali... Ali da li je uzalud? Nije! Dobro je. Nije uzalud, pogodio je i drugi. Da, ništa, tu ću da ostavim da razmislim gde ću. A da pređem na nešto drugo. Opa, to se pokazalo može, imaš dobra pravo, taktika. Da, imaš pravo. Ajde, neka bude ovo Južna Afrika. Da. I Brazilac Robinho. Robinho, a? Igrao je, kako nije igrao u Južnoj Africi Robinho. Ništa. Dobro, rešio si da na ovaj način ispucaš, vraćamo se Ogiju na tablu. On je i dalje na nuli, ali to realno ne znači apsolutno ništa. Da, ajde da probamo Guardiolu i Južnu Afriku. Daj ga. Pa to neka bude tipa Piqué. Može, bravo. I Piqué otkriva najveći brod, da tako kažemo, Brazil. I tačno zna na koju stranu. I tačno zna gdje da ide. Južna Afrika i 10 plus nastupa na svetskim prvenstvima, jel? Na primjer, da. Pa recimo Wesley Sneijder. 17 utakmica. Pa mislim. Wesley Sneijder odigrao 17 utakmica, tako da ovo ćemo uvažiti. Znamo već da se tu nalazi. Da li je dole ili gore? Ne, zna da je gore sigurno. Gore jest. Svetsko prvenstvo 2010. i Engleska, Frank Lampard. Južna Afrika, Frank Lampard. Ide na gore, dobro, svoja 3 si pogodio, vraćamo se na Fiću. Beše, mogu se dodiruju brodovi, to je sve cool. Sve može biti. Osvajač svetskog prvenstva i Nemačka, Mario Götze. Dao gol u tom finalu. Puca na strelca u finalu, jel tako? Pa neće mi trebati on izašao. Nemačka osvajač svetskog prvenstva, Mario Götze X. Ne volim ja te ćoškiće, ja to pokažem. Ja volim ćoškiće. Pa brate, ništa, ajde da probamo Andrea Pirlo. Andrea Pirlo, jel tako? Potopljen je najveći. Osvajač svetskog prvenstva, 10 plus nastupa, Angel Di Maria. Opa, Ogi puca na veliki, na mali, sve redom te roka, vidi. I prošli put je pogađao tako u startu, sve jamašio. Šamara. Znamo svi kako se to završilo. Istina, Guardiola i osvajač svetskog prvenstva, Puyol. Guardiola i svetsko prvenstvo, Carlos Puyol X. Dobro, znamo gde ide. Dobro, služava se. To mi je trebalo. 10 plus utakmica,
i da igra na ovom svetskom prvenstvu Luka Modrić. Tu se ne dešava ništa, Filipe, ti si trenutno u Svaki mulju. put krenem isto ovo. Ti si trenutno u mulju. Ajde da probamo ovako, Cristiano Ronaldo i 10 plus utakmica, znači neko ko igra i sa njima koji ima 10 plus utakmica, to verovatno može biti Toni Kroos. Toni Kroos, znao si da ide na tu stranu. Sad, da li je desno Sada. ili levo? Ajde da probamo ko je igrao 2006. i da je, brate, imao 10 plus utakmica, debeli Ronaldo. Dobre. Našao si ga. Ja, sve Našao Imam si još jedno, ga, tako imaš pravo. još jedan. Da je igrao sa Ronaldom i da igra u Milanu Luka Modrić. Pa daj bre, kako ovo realno, bre. To je to od mene, Fićo, Si mu ti preuzmi rekao palicu. odgovore? Nisam Šta, ja brate? rekao nikome ništa, bre. Pogledaj ovo, brate. Znači, sve ispogađa, brate. 10 plus golova i asistencije, 10 plus utakmica Messi. I Argentina. I Argentina, muća. Sad, ajde ovako. 10 plus utakmica Dobro, i da igra u Južnoj Africi, dobro. neka bude Sami Khedira. Dobro. Dobar Viš, pokušaj, tu nećemo sam ja, na primjer, pokušaj. rekao Wesley Sneijder. Kedira ima 14 nastupa na svetskom prvenstvu, Fićo. tako da tu si dobar. Dobar si. I tu si dobar. Potopljena je Argentina, cela. Pa ništa, daj mi onda i 10 plus utakmica i da je osvojio svetsko prvenstvo, mislim, Maradona. Odmah idemo na to, a? Pa što da ne, brate. Možda se tu krije. Možda se tu krije ovaj mali, a? Onaj Maple. Ne krije se, ne dobro, krije znamo se, gde. ne krije se. Znamo gde je. Ne krije se. Osvajač svetskog prvenstva i da je igrao u Milanu, neka bude Ronaldinho. Našo je Argentinu. Odmah iz Našo prve, je Argentinu zudarca. iz prve. Engleska i Njemačka. Ostala su ti 3 ova mala, a? Neverovatno, bre, Ali kako Pića, ti pogađa. ovdje nisi u lošoj situaciji. Pa vidjet ćemo. Teško je male pogoditi. Više polja Pa si već znam, otkrio. znam. ali- Njemačka i Engleska, Wayne Rooney. Dobro je. Vraćamo se na Fiću. Dobro koji je. Dobro Koji je je. više polja otvorio nekako od tebe ovih Da, X-ića. da. Da igra u 2026. sada i da Dobro. ga trenirao Mourinho Lukaku. Kako će igrati na ovom svetskom, trenira ga Mourinho. Pa znao sam, viš A ti si pogodio Brazil jer sam ih ja tu spojio. Sad, da li je gore, da li je dole. Logično bi bilo da bude levo. A znaš kako ćemo mi to da izvedemo? Na sljedeći način. Mourinho da ga je trenirao i da je igrao u Južnoj Africi Opa. Mesut Ozil. Mesut Özil. Mesut Özil? Özil. Da, trenirao ga je Mourinho u Real Madridu. A Pa da. tu je Brazil, Jer da nije bio tu, makar bi mogao neki drugi Biće bude tu. ti sad faktički izjednačuješ ovo. Tu si, znaš tačno gde je. Imam još jedno, jel tako? Imaš još jedan. Dobro, znam sve gde je. Ali ta mala mi treba jedna da nađem. Daj mi ovako, Brazilac sa Mbappéom Vinicius. Hoću tu jednu da nađem, imam pravo na grešku onda posle. Brazil, Mbappe, Vinicius, našao je malog Kaka taktika! elfa, Irvasa, šta Dobro, god da je, dobro. kanadsku maskotu. Maple. On sada igra. Maple. I imaš još jedan život, tako da kad promašiš sljedeći put nastavljaš da pogađaš. Jasno. Kratka pauza da se zahvalimo našem sponzoru Vivat Betu. Registrujte se na sajtu Vivata uz promo kod Penal Serija i ostvarite pravo na bonus. To nam pomaže da pravimo još ovakvog fudbalskog sadržaja i zato svi na Vivat, a mi se vraćamo nazad na video. Engleska i Real Madrid, Jude Bellingham. A ono tvoje. Jude Bellingham i ti si našao Maple-a. Pravo na grešku. Italijan, osvajač svetskog prvenstva Materazzi. Italijan osvajač svjetskog prvenstva Materazzi ti donosi... Ostaje još samo jedan, a? Ostala mu još Kako jedna gađa kvota lik, da pogodi, svaka čast. a ima i pravo na 2 greške. Kako gađa, brate, ima 3 promašena polja, brate, pogledaj ovo. Ovo je nerealno, iskreno. Baš nerealno. Brate. Iskreno. Prošli put je tako isto, brate. Čitate koju knjigu gde će. A ne znam kojim povodom, ali ajde ima, ako uspe sada nađe ovog iz prve. Englez, koji je igrao sa Cristianom Ronaldom, Paul Scholes. Da li je ovo pobjeda? 3, 2, 1.
Ne. Dobre. Ja sam Ali imam imaš pravo. još dva Pravo, puta, dva te, puta gađa. Nemačka i Italija, odnosno svetsko Italija. prvenstvo u Nemačkoj i Italiji, u Italijan je Fabio Grosso. Da li si ga smestio tu odmah pored? Haha, puca na to, ali nisam. I imam još jedno pravo. Ima još jedan pokušaj, Dobre, Fića, i ajde. dalje si živ. Ti siguran za ovog Italijana? Mislim da čak možda imaju dvojica. Ja, ne, jedan. Siguran si. Da, siguran. Ja mislim da znam dvojicu. Pa je probamo za to da bude Luka Toni. Nema Nije šanse. Luka Toni taj igrač. Nema šanse. Nije Luka Toni taj igrač, vraćamo se na piću, Ogi, ostalo još samo jedno polje, a kviz će trajati duže. Ajmo. Ajde Nemac koji ima 10+. Pa ono, nek bude Klose, šta? Miroslav Klose ima, Milion plus ima. tako je, samo da dođemo, Nemac, 10 plus gol asistencija, Miroslav Klose je X. Ima pravo na još jedno. Imam pravo na I ima grešku. pravo na grešku, bravo, Ogi se setio, ja sam zaboravio da je našao Maple-a. A čekaj, ako sad pogodimo, opet nastavljamo? Nastavljaš. To. Te sakrio ove, vrate, skočkiće. Da. Daj mi Juve i 10 plus nastupa na prvenstvima, pa neka bude Buffon, šta? Neka bude Buffon. Ima 10 plus nastupa. Nema ga, Fićo. Trošak stavi, pa to ti je jeba. Sve ćoškove, Sve ostamo i jedan ćoškove, ćošak, da, jedan Buka, ja ćošak. volim mu te ostavio. ćoškove. Ogi, Mada ti si ćoškova 3, jedan si ubočak. Ja sam tebi 3, samo sam 3 tebi promašio. ostao jedan. Sad smo Ogi u za pobedu. razmišljanju, sad smo za pobedu, sad smo Za osvetu. za osvetu, za vraćanje, za dva šamara, Za revanš. Real Madrid i 10 plus nastupa na svetskim prvenstvima. Svim koga stavimo, recimo Casiljasa, eto. recimo Casiljasa, Bukvalno bilo 10 koga. plus nastupa, Za Real Real. Madrid. Da li imamo pobedu? Nemamo. Dobre. Vraćamo se Fići. Ajmo Fićo, tebi je da probaš da... Gdje su ova dva mala još? Ovo mi je lako, ova dva ću da... Mislim, nije lako. Nije lako. Nije lako, ali... Gde si male sakrio? Ajde ovako. Igru u Bayern Minhenu osvojio svetsko prvenstvo Thomas Miller. Fudbalski Führer. Što bi Oki rekao, najbolji SS, second striker. U istoriji Nemačke. Istorije Nemačke. Osvojio svetsko Bayern Minhen, Thomas Miller, ništa. Italijan koji je igrao sa Ronaldom u Ima Juventusu. i pun đavo, jel tako? Pa verovatno je Buffon igrao tad još. Italijan Ronaldo jeste Gianluigi Buffon, ali nije pogodak. Pa ništa, sakrio si mi onda ovde. Ajde, osvajač svetskog prvenstva, Brazilac, neka bude Ronaldinho. Brazil svetsko prvenstvo Ronaldinho i Tako je, donosi bre! drugu maskotu. Kako sam Fići. gađao, vidi oko toga i nikako tu da pogodim. Nerealno kako mi postavio. Fićo, možda? Pa 1, 2, 3, ne mogu. Fali ti jedna Ne maskota. mogu. Jednu tu maskotu sad ako pogodim mogu. Ako pogodiš Onda moram maskotu, sve do ideš kraja. na pobedu. Možda si ovde sakrio. Ajde, Bayern i 10 plus golova asistencija. Jo, tu sam već potrošio. Neka bude Gerd Miller, Tako je, brate. na primjer. Da vidimo da li je Gerd Miller. Nije. Mnogo polja je iskorišteno. Čekaj, brate. Ajde, Bayern... Sam vidim da li bi mogo za još nešto ga iskoristim. Ne. Ajde, Bayern i da je igrao 2010. Dobro. Filip Lam. Jeste igrao 2010. Jeste igrao u Bayernu. Da li ti donosi maskotu? Ne donosi ti... Ogi. Šač, ja znam da je dole, brate, da su Italijani, ali ne mogu to i da dokažem, jer ne znam, brate. Ajde. Da, ja bi to vjerojatno Pa negde gađao. sigurno je tu stavio, nema šta. Mada ne znam se Čubrila nikad, brate. Zašto onda ne mogu ga staviti pored onoga, Nisam brate. ja uvek. Dobro, ajde, Najgori čovjek na Engles sa svetu. 10 plus, neka bude verovatno Harry Kane. Da li je ovo pobjeda? 3, nije, dobro. 2, 1. Nije. Evo te, oladim se sad. Ajmo, Filipe, Nije. skoncentriši se gde može da bude, gde ovaj ludak sakrio ovo, brate. Nemac koji igra na 2026. na svetskom prvenstvu, Wirtz. Nemačka 2026, Florian Wirtz i... Koliko je lud lik, brate, ne verujem šta mi radi. Tu ste negde, brate. Engles koji je osvajač svetskog prvenstva
Sir Bobby Charlton. Sir Bobby Charlton Sir. je osvojio Sir. svjetsko prvenstvo. Da li je Ogi pobedio? Nije. Ajmo, Sve Filipe. Englezi. Ajmo, Filipe. Ajde da probamo ovo. Ne znam da li je Brazil. Da probam da rešim nešto. Ajde. I da igra u Juveu. Je Lucio, brate, igra u Juveu. Odigrao je kratko baš u Juventusu. Ali odigrao, 2012. vezi, igrao je. Sezona, ali Idemo. je Odigrao je, bio odigrao je. Znanje je moć. Samo ako mi Fiće nije tu ovde, stavio, brate, ubiću ga sada. Upucao Lucija u Juventusu, iskreno ja ne bi znao u životu da je lik igra Sve u vreme Juventusu. razmišljam o tome. Tu je! Tako je bre, Tu dođi je, bre. vraća se. Dobro, Brazil znaš gde je. Ma Brazil, znam, moram nađem ovog malog da bi mogao da rešim sve do To kraja. bi bilo zanimljivo da nađem. Čekaj, nađem sad prvo malog, onda mogu da te pobedim. Onda Dobro, treba nađeš ali nije Mourinho, važno. Treba 10 nađem golova to. asistencija, a nije Cristiano Ronaldo jer si ga već rekao. Da, pa znam. To je problematično malo. Gde si stavio tog malog bombaša? Hajde ovako, Nemac koji je igrao 2010. Brate, Bastian Schweinsteiger. Može, Bastian Schweinsteiger. Nemačka, Afrika. Ne mogu da verujem šta mi radi lik, brate. Fiće ima ideju gde je, ali ne može da ga nađe. Hajde da probamo Guardiola i 2006. Xavi. Čavi. Da, Šavi. Xavi Babika. Čavi 2006. Guardiola. 3, 2, 1, ništa! Ajmo. Ajde da probam, nisam siguran, iskreno. Tu smo pred kraj sad. Nisam siguran, ali daj mi Mourinho i 10 plus golova i asistencija. Dobro. Zidane? Da li ima 10 plus golova Nema, asistencija? Ali sigurno. je trenirao Mourinho Zidane. Kako nije, bro? Gdje ga je trenirao? To je druga stvar. Realno, brate, kako Nije, Mourinho Mourinho došao došao 2012 u 2000, Real. tipa da, 10. 12. Zidane to davno bivši. Jedino ga je trenirao kao dete, kao malo. Ajde, Da, daj nema teraj šanse, dalje. nema šanse. Vrati Ogija, ljubim te, brati, ispucao si svoj pokušaj, pritom Zidane nije igrao toliko svetskih prvenstava. Šta je, Da, 98, da, 2002, da. 2006. Ajde, evo, 10 plus, brate, golova Italija Gilardino. Ne. Ajde dalje. Ajde, daj mi, brate, Brazilca koji igra na ovom svetskom prvenstvu, Martinelli. Misli, viđa da se 3 dodiruju. Pa otkud znam, brate, viš da si lud. Pa nešto mora se dodiruje svakako, brate. Gde god da si stavio dodirivac. Ne dodiruju se Fića 3 za redom, mnogo bi mi bilo. Znam, viš da si lud čovjek. Italijan, brate, koji je igrao 2010. Verovatno je to... Pa verovatno je igrao Chiellini, je li igrao on tada? 2010 igra, pa Jeste. bilo je ono... Igra. Ali nije tu, nego je pored, levo ili desno. A on je greška, siguran u to, ali ne razumeš? mogu, ne mogu, Ne, da pa nema vidimo gde da da li bude. imamo pobedu. Stavio tebra, realno. Ogi odnosi pobedu. Znači, tebra, bolesno ovo, brate. Šta radi čovjek, brate? I pišite obavezno u komentarima šta ste jeli dok ste nas gledali.